stiže Gudra preko Kosova. Ja imam tržni centar, imam 20 svila, stanove, lokale i hotele, ja živim taj kriminal. I pozdrav svima, ovdje je Serbia Gaming, evo mi danas nastavljamo Minecraft preživljavanje. Ljudi, samo da vam kažem, ovo Minecraft preživljavanje, prvo koje sam ja snimao, je otišlo mi ta mapa, ja sam dalje da snimam, ali mi je otišlo na paljenje pre nekada, pa zatim otišlo mi sve oko videa i izbrisala mi se ta mapa, pa sam odlučila da nastavim u drugu epizodu, da ne bi napravim još jednu epizodu prvu. Pa hajde da počnem, prvo trebamo da cepamo drva. Ljudi, da se ja mnogo ljudi zahvalim na 10 subscribera. Ja ovako čekao pola dana da dobijem subscribere, pa zatim nisam baš dobio, ja sam samo imao 9 i kasnije čekam da dobijem još subscribera i onda kasnije sam dobio sam onda 1.10 i ja sam video ko mi subscribe-ovo, ja sam video rekao dobar klip i on meni subscribe-ovo taj kanal. Ti koji si meni subscribe-o kanal Minecraft preživljavanje, prva epizoda koja sam ja napravio, da ti se ja mnogo zahvalim. I ja jedan dan ću te ako imam neki tvoj video ću ti ja tvoje subscribe-ovati i lajkujte vidjeti sve videove koje si snimao. Ako se ti sve tvoji, da šalim se. Pa sad napokon imam dalje Windows 7 napaljen i sad pa reći ću vam sad mi se desilo napaljenja. Napaljenje mi je prvo, ja sam snimao Call of Duty petorku koju sam pokušao da namještam. Nešto oko tog snimanja da bi ja snimao da okačem na YouTube, pa jednom da vidim da li je radilo ili nije radilo, krenuo sam opet i ja sam jedan čurco, bum, ja kao otišla i onda ja sam skonto da otišla na paljenje. A zatim sam bio, ja ovako kada je puknuo nešto sam se uplašio, pa da vidim što neće ja da uključim kompjuter i ono kao ja znao sam da je crkao na paljenje, pa sam odlučio da sada snimim to. Pa je otišla na mapa sve, ali ću nastaviti drugu epizodu, ali ovo je druga epizoda sad. Zbog toga, zato što neću da namještam prvu epizodu, opet ja vam rekao imaš prvu takvu epizodu, tako da, a ja ću napraviti novu. Pa, ajde počinu, napravit ću prvo što sebe stop, napravit ću prvo kramp svoj i onda sada sekiru da napravim, pa onda ću da napravim sebi mađu za slučaj ako me napadne i da lovimo kokoške. Da ovo, brate, maču skide jako kokoške puno, a kad ih udariš. Ja ću se hraniti kokoškima piletina. I da, mogu i ovo isto da se hranim sa hlapom. A treba će mi ovoga. Za hleb. I da su još kokošak. Evo ga jedan tamo. I ovo vajde nije pečina ili jeste pečina je. I da, perje služi kao za vajde za strel. Ne služi za strel, ja mislim služila. Dobro, sve sam namestio i sada šta još? Da idem u rudnik da napravim to i ispečem i da je pojedem, to sad mi kreće glad. Ja ću staviti ovo ovdje jedan. Sad ću ovdje jedan. Sad ću ovdje stepim. Čujem zombija sad. I ovo koje sam intro napravio, kako se to kaže, pa sam to napravio za vas, da li će vam se to svidjeti, ako vam se svidi vi kažete tu. I ja ću ovo uzeti ovo za šta zabije, da napravim za šećer, tu ću blizu napraviti, a tamo je. Sad napravim pečenicu i sad ovak. I tako da, i sad ću da namestimo ovo i sad ovo stavimo ovo. I sad ću ja da vidim da ovu ja ću ovu planinu, evo tu ću da stavim, ja vidim tu ću, a da li ću moći da vidimo, da li ću moći da stane. Moći će. Ovdje nam šoko. I stavit ću ovdje i ovdje. Evo, ovako ću staviti. To zadobijem za sečer. I da li se napravio to više, piletinu da jedan, gladan sam sad. Pa kasnije ću napraviti jedan mini kuću, pa odmah ću vetna da poširim. Evo ga još jedan kokoška za pečenje. A čekaj da vidim gore, da li ima tamo još kokošak.
Pa ima još, i još dvije kokoša. Još. Sad ću vidjeti kada... Evo ga, idem da ispečem malo sad. I da ljudi, ja sam sad, imam čak i sad ako razmišljate, ako vidite nemam teksturu. A ja ću reći, evo sad ću vam pokažem da, evo ga, ja imam dalje teksturu, ali sam sad uzeo ovo zato što mi se nešto malo sviđa, pa ću kasnije to koristiti. To je tekstura za PvP. Tako dalje, sad ajde idemo u rudnik. Čak, ovdje imam mod 1 donje, mogu da se spustim. Ne, neću ovdje. Učujem zombija. Ovo je za karan. Ovo je 2 mača za mač. I ja 3 za sekiru. Beši. Se bešimo. Neću baš imati dano štapove, samo što sekiru ima ovo. Evo, jedan. Samo napravit ću sebi sekiricu. Pa ja ću sebi sad, napravit ću sad sebi mač. I sad ću i ovo sve napraviti. I da, još imam drva. Ja mislim da imam od sad smo... I ovo sad za kramp. I sad ću da daje voda da bati na ove glupave stvari, meni ne trebaju. Uplašim nešto sad. A fuck. Evo ovako ću stavim i ovako ću stavim. Tako mi je bolje za preživljavljanje. Prvo kamenje morate skupiti, kasnije irene. Ako nakon naleti irene možeš napraviti. Idem sad cepamo drva. Skirica. Da napravimo lakšu kuću da bi preživjeli. Ja ću cijepiti malo jedan drva. Dobro, sad naprosto drva, ajde idemo brzo, a ja moram brzo završavam video. Evo napravit ću ovako, ovdje jedna vrata, ovdje, ovdje, preskočimo u jednu kuću, ovdje. Gledaj, jabuke imamo. Vidite kako, ako mi kažete, ako me kulete, ako vam se sviđa tekstura, ta tekstura ako vam se sviđa, onda mi se zahvaljujte i tako dalje. Sad ću napraviti ova 2 vrata, zato što će mi ovdje će biti za... Ovdje će mi bude za baštu, a ovdje će da bude za izlazak, kada izlazim napolje, a nema da vam sad drveno napraviti. Pa ljudi ništa, ja ću ovdje sad završiti ovu epizodu. Napravili smo kuću i svoju, pa ništa ljudi, to je bilo to. Nadam se da ste uživali video, lajkujte, subscribe-ite, šerujte ovaj video. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!